Vidimo se naravno na stadionu Železničara u ponedeljak u 17 sati. Humanitarna utakmica ekipa Montevidea ne protiv Nišlija, zajedno sa svim Nišlijama, poznatim ljudima, ne samo iz Niša, bit će tu i poznatih fudbalera. Je to prilike ja da je moje današnje goste pitam hoćemo li se svi zajedno priključiti celoj akciji, profesor dr. Dragan Domazet, rektor Univerziteta Metropolitan. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. I hvala vam što ste nam doveli u goste dr. Avram Adižes. Nisam pogrešila prezime. Ne. Dobro jutro i dobar dan, dobro nam došli. Hvala, bolje vas našao. Danas u 11 sati sjajna stvar. Hajde vi kažete, 50 studenta će, zahvaljujući pre svega vama, dobiti priliku i da studira, i da dobije posao, i da napreduje i u karijeri, i u životu, sve u saradnji sa vama. Pa to je jedan paket koji namenjujemo studentima koji studiraju softversko inženjerstvo i informacione tehnologije, koji obezbeđuje plaćenu školarinu za te studijske programe od strane firme, gospodina Adižesa, plus stipendiju koja je na nivou jednog dobrog džeparca od 100 evra mesečno, plus posao po diplomiranju i zaposlenju i plus četvrti plus, da kažem, to je pravo na bonus ako uspe ta firma koja treba da realizuje neke ideje koje se rađaju na svetskom tržištu i da ako se ta firma proda još bolje, o tome će gospodin Adžić da govori, onda i svi koji su učestvovali dobit će ekstra bonuse. Tako da nama je cilj da školujemo jednu novu generaciju, kao što profesor Adžić zove, kreativne klase i bogatih ljudi, mladih ljudi koji će znati da svoje ideje i svoje znanje unovče. Tako da stvorimo jednu novu, da kažem, generaciju. Ja to zovem tehnopreduzetništvo, gde će tehnologija u funkciji preduzetništva biti primenjena. Tako da mi u centru, u Nišu, omogućit ćemo studentima koji se upišu kod nas da dobiju radni sto, da dobiju da rade od 9 do 15, 17 časova, delimično rade za firmu dok studiraju, a mnogo više rade za sebe, za studiranje i polako se pripremaju za posao opet u tom istom prostoru. Oni će biti u inkubatoru, da. Postavljate nove temelje, dakle, sad je ovo malo neobično. Nagrađujete oni koji su najbolji. Nagrađujete oni koji mogu da pomognu firmi zajedničkim radom. To baš kod naših poslodavaca nije neko veliko pravilo, pa da, prvo, ne mogu da grešim. Mi nismo poslodavci, mi smo jedna vrsta finansijske institucije koja je praktično radi po novom zakonu, znači ja vodim tu finansijsku instituciju, koja radi praktično novi model koji je kreiran za kreiranje te kreativne klase i za zapošljavanje mladih ljudi i za gradnju te nove ekonomije znanja ili, da kažemo, inovacione ekonomije o kojoj se priča, ali ovo je jedan praktičan model. Jer mnogi od ovih đaka znaju šta je Facebook, znaju da Michael Zuckerberg ima, šta znam, manje od 30 godina. I toliko miliona, milijardi. I toliko miliona. Svaki dan se tako neki novi klinci od 20 do 30 godina starosti, pa čak i mlađi postaju milioneri. I baš ovakvim modelom, znači ovakvim modelom finansiranja inkubatora i praktično vođenja ideje. Znači mi nismo samo bankari, mi smo jedna institucija koja obuhvata, ima u mentorstvu više od 200 vrhunskih stručnjaka u svetu, znači to je kanadska firma. Ovaj kanadska firma, kakva je vaša uloga u toj firmi? Ja sam predsednik kompanije. Predsednik, dobro, odlično, sjajno. Kako ste radili selekciju? 50 stipendija? 50 stipendija, to ja mislim da je početak i to je neki, daj da kažemo, neki minimum prema nekim potrebama, ali mislimo da to može da se, ako ovaj model zaživi ovde u Srbiji, u svetu zaživi, recimo u Torontu se ovim modelom samo u oblasti medicine, ne lekara, nego u oblasti IT za medicinu, praktično kreira 9000 radnih mesta na godišnjem nivou. Znači, ovo je, da kažemo, ajde neki početak. Ali sjajan početak zaposlenja u jednoj od firmi koje su osnovane od vaše strane po završetku studija. Mi firme osnovamo... Šta je to uspite da dobije posao? Da sve ispite da na vreme, da bude dobar student? Pa dobro, da bude dobar student, da ima ideju, da nauči da rešava probleme i da, mislim, a mi mu omogućavamo taj ulaz u svet praktično. Naši stručnjaci, ja lično, mi smo
poznati u svetu, imamo pristup ka velikim firmama, evo mi smo ka Googlu, Appleu, Facebooku. Dosta smo radili na tim inkubatorima u Kanadi, radili smo na inkubatorima u Izraelu. Znači, oni svi znaju za Viber i koriste Viber. Viber smo radili sa investicijom od 17 miliona. Za 2,5 godine smo ga digli i prodali ga za 900 miliona. To znači da se vama isplati ovo ulaganje sada u ove generacije? Jako, zato što mi sada na bazi zajedničkog rada, znači našeg rada, iskustva, mentorstva, našeg znanja da vodimo te mlade ljude, mi kreiramo jednu novu vrednost i za njih i za nas. Što više kreiramo za njih, to smo više kreirali za nas. Kako je došlo do saradnje? Pa preko zajedničkih prijatelja, slučajno nam malo ne više, ali dugo smo se tražili. Mi na ovom modelu već par godina planiramo i pripremamo se da radimo. U krajnjoj liniji prošle godine smo kupili zgradu u Nišu, baš za te namene, mnogo veću nego što nam treba za edukaciju. Želimo da u istoj zgradi studenti i rade i uče i da ostanu kasnije tu da rade. Pa ako je tesna ta zgrada koja ukupno ima 4,5 hiljada kvadrata, kupit ćemo i dalje nove prostore i tako dalje. Tesna ta zgrada, kako dobro. Pa nadam se, ako sve ovo tako ide, a očekujem, ne vidim zašto ne bi, da to i da malo tamo da je bila elektronska industrija, da stvarno tu ne budu stovarište, nego da budu upravo ovi klinci koji će postati milioneri na ovaj način. Samo da vam dam jednu primedbu. Elektronska industrija u Nišu je bila poznata, je bila jedna jaka industrijska grana. Samo da vam kažem da u to doba kad je elektronska industrija bila na vrhuncu, Samsung je bio poljoprivredna zadruga. Eto, a gde smo sad? Sad smo se izmenili. Jel možemo da vratimo poziciju? Pa mora prvo elektronska industrija da postane poljoprivredna zadruga. Ne znam kako će ovo da restrukturira. Boga mi nismo daleko. Sad je stovarište. Nažalost, u ovom trenutku i ispod poljoprivredne zadruge. Evo, ovaj model kakav treba, ne samo u Nišu, da se stvara nova industrija koja stvara profit. Srbija... Koliko obrazovanje prati to što traži industrija? Pa upravo mi to radimo. Evo, oni su analizirali na naš program pre nego što su došli ovde i smatraju da je on vrlo savremen, a moraju, zato što mi sledimo preporuke američkih profesionalnih organizacija, tako da su naši programi standardizovani, da kažemo, na svetskom nivou. To mogu ja da kažem. Šta nas je privuklo kod Metropolitan i univerziteta? Znači, analizirano, znači, to je prvi univerzitet u Srbiji koji je krenuo sa takozvanim elektronskim učenjem, koja je danas normalna stvar u svetu. Sistem učenja se kompletno menja, a drugo što se karikuluma tiče, ja sam elektroinženjer, ali te programe koje sam ja završio pre 30 godina, to više se nigde ne primenjuje, ali profesor Domazet i njegov tim su praktično kreirali jedan karikulum, da kažemo, ne izmišljajući toplu vodu, uzeli su IEEE karikulum koji se radi u Severnoj Americi i onda je to praktično otvorilo vrata za saradnju. Za saradnju, ali i za vaše proširenje. Dakle, sad već imate svoje više mesto, bilo je dovoljno visoko. Pa nama nije cilj da školujemo studente koji će otići u Ameriku ili Kanadu. Nama je cilj da oni rade ovde. Prema tome, dobro je i za investitore, jer su ovdje i troškovi niži, i školovanja, i rada, a dobro je i za sredinu. I u krajnjoj liniji Srbiji treba nova industrija. I to je industrija koja je akumulativna, a softverska industrija jeste akumulativna, jer sa ovakvom brojem zaposlenih, a velikim brojem nezaposlenih, morate da imate akumulativno mesto da bi preko socijalne davanja mogli sve to da finansirate. Tako da je ovo jedan dobar primer kako u stvari treba razvijeti novu industriju. Zato ja verujem u koncept preduzetničkog i inovativnog univerziteta koje će biti rasadnik novih firmi i novih radnih mesta. Nama nije cilj da student samo kod nas diplomira, nego da ga zaposlimo, da ga pratimo do penzije, da zajednički sa njim radimo i da stvaramo tu novu kreativnu klasu koja je svoj gospodar, ne radi za drugog, radi za sebe. A koliko će nam vremena trebati da se prilagodimo tim svetskim trendovima? Šta kaže vaš iskustvo? Ti svetski trendovi su krenuli posle, da kažemo, ili finansijske ili ideološke krize posle 2008. I to se jako brzo počelo u Kanadi odmah. U Izraelu, čini mi se, krenulo, taj metod je bio i ranije, ali ne u ovoj formi.
ali je Kanada ove godine praktično izašla iz budžetskog deficita, znači... Zahvaljujući tom sektoru? Zahvaljujući tom načinu poslovanja i tranzicije i takozvane ekonomske tranzicije. Dobro, pa mislim, šta ćemo bolji primjer od toga, ali samo treba primeniti kod nas. A to samo... ima ono ali. Jeste li naleteli na neko ali na svom putu ovde kod nas pa, u Srbiji? Pa, za sada meni je ovo početak, nisam bio u Srbiji dugo godina i ovo je sada, radili smo po svetu. U Srbiji, u Kanadi i Americi imate otprilike 270.000 stručnjaka koje su u doba krize otišli. Ja sam u kontaktu sa puno od tih ljudi, to ima i kolega, ima i lekara, ima i inženjera u IT sektoru koji su doprineli ekonomiji Kanade milijarde dolara. Znači, znam sposobnost. Pričamo o našim ljudima. O našim ljudima. Ali zašto to ne uradimo ovde? Pa to su naši stručnjaci. Evo sada to pokušavamo. Pa što bismo drugima davali kad imamo sjajnu? Ali ne postoji infrastruktura. Ne postoji infrastruktura za to ulaganje. To znači šta? Ne postoji infrastruktura, ne postoji politička volja, nema novca. Šta to znači? Novca ima. Pazite, u private equity fondovima u Americi imate neiskorišćenih 8,7 triliona dolara. A kod nas se spitam? Kod nas ne postoji infrastruktura da taj novac dođe. Znači, ne postoji put da bi se došli od tačke A do tačke B, morate da imate put. Taj kako put da napravimo taj put? Evo sad ga pravimo. Evo sad ga pravimo, opa, Boga mi. Pa to je ovaj pokazni primer. Ja bih volao da se to proširi mnogo više, ne samo u Nišu, nego u Srbiji, jer nama treba nova ekonomija, trebaju nam nove firme, zdrave firme koje prodaju pamet, a ne svoje vreme, koje prodaju za dobre pare, da bi imali da investiraju u budućnost, da imaju i za druge koji ne mogu to da rade. Jednostavno, ta ekonomija je budućnost Srbije. Tako da želimo, bar na malom primjeru, da pokažemo šta je moguće, a onda da nek slede ostali. I praktično sada, da bi ekonomija krenula, novu srednju klasu koja se istopila, je nemoguće kreirati kroz industrijsku proizvodnju. Kroz klasičnu industrijsku proizvodnju, već samo kroz takozvanu kreativnu ekonomiju. Mnogo nam je brzo ta industrija od industrijske revolucije na ovamo ubrzala sad svoj proces i nekako se trudimo da ispratimo sve to. Čak i na svetskom nivou stvari prebrzo dešavaju. Da. Mi da. Tu malo kaskamo, ali opet šta da radimo? Da. Rekli ste od 2008. od te velike svetske ekonomske krize, stvari su promenile svoj tok. Pa to je u stvari ekonomska kriza, ali to je u suštini kriza takozvana tri oblika kapitalističkog sistema koji su ušli u neku vrstu, da kažemo, ideološke kolizije u raspodeli kapitala. Znači imamo američki neoliberalni, evropski socijalni i kineski i ruski državni kapitalizam. Znači uslovi poslovanja u sva tri nisu ista. Znači, ne postoji otvoreno tržište. Jel će morati da se izjednači ili će to moći ne, tako da se... Ne, morat će da se rade takozvane regulacije i deregulacije, što neke zemlje rade na takozvani skriveni način, da kažemo da ne bi došlo u sukob sa svetskom trgovinskom organizacijom. Ali sve zemlje traže legalne načine kako da zaštite svoju intelektualnu svojinu, svoje ljude, i kako da dignu novu ekonomiju znanja. Vi ste tu sad na dobrom putu da zaštitite našu intelektualnu svojinu. Pa evo, ja mislim da je jedna od prepreka, pošto ste pitali, ja bih rekao i malo mentalitet. Pa koliko sam puta čuo prijatelje kako govore svoje deci, ej, upiši državni fakultet, bilo šta, samo da ti ne plaćam, zaposli se u državnom preduzeću, nemoj, ovo su rizične stvari... To je prevaziđen koncept. Verujte, treba gledati šta je budućnost, gde se kreće, mora malo i rizika da bude u tome. I jednostavno, drugčiji način, ako se suviše čovjek plaši svega, neće daleko otići. Tako da, ako gledate sve uspešne ljude u Americi, počev od Bill Gatesa, pa onda, svi su oni ulazili u rizike, svi su verovali sebe, svi su bili proaktivni. Ja mislim i mi moramo da izađemo iz te ljušture koje smo nasledili, svi smo se školovali u jednom drugom sistemu, u jednom socijalizmu. U doba kapitalizma traži se individua, traži se sloboda, preduzetništvo,
Jel to nudite hrabrost na Metropolitanu? Pa normalno, upravo to. Jeste želimo spremni da stvorimo za novu generaciju studenata sada? Kako da ne? Ja, evo da iskoristim ako mogu, pošto naravno. Je prvi upisni rok prijava za ovu vrstu školarina je do 18. juna. Ja bih zamolio ljude da preko našeg sajta vide konkurs i da dođu ili da pozovu niški broj 551000. Biće razgovora sa kandidatima. Ne moraju to da budu odlikaši. Važno je da to ljudi koji hoće da razmišljaju, koji prihvataju ovaj model, koji vole informatiku, koji hoće da rade, koji veruju u nas i da svoju budućnost izgrađuju zajedno sa nama. A naš je koncept da ih pratimo do kraja života. Neću ja biti tu, bit će neki moji naslednici, normalno, a to je jedan koncept spajanja obrazovanja i biznisa u jednu celinu. To je ta ekonomija znanja, da je obrazovanje samo jedna mala komponenta u svemu tom. I mogu da studiraju na daljinu? To je kako da ne? I to idemo na takozvani koncept personalizovanog učenja, da prilagođavamo te nastavne materijale specifičnim sposobnostima i nivou znanja svakog studenta ponaosob. To je jedan trend svetski koji mi sad sledimo i već radimo velike investicije u tom delu. Tako da je jedan vrlo savremeni koncept. Mi jesmo mali univerzitet, ali smo vrlo specifični i želimo da budemo i najbolji po tome što radimo i da budemo svetski. Programi su nam svetski, evo sad radimo i sa svetskim firmama i želimo da i ljudi koji će stvoriti firme ovde da rade na svetski standard i da normalno ovde živimo svetski u Središ. I mi pratimo svetske trendove, pratimo da, da. Vas. Hvala što ste nam došli ovoga jutra. Puno sreće u daljem radu, puno sreće sa novim studentima. U jedan sat. U jedan je konferencija za štampa u našoj centru na ulazu u elektronsku industriju, gde nam je zgrada. Dobro, došli ste i vi. Tu smo, ispratit ćemo da upoznamo vaše studente i već u informativi kolege će moći da prenesu tu priču. Hvala vam što ste nam došli ovoga jutra. To bi bilo sve za danas. Koliko vidim, 17 stepeni trenutno u Nišu, pa tek 2 stepena topli u odnosu na naš početak. Meteorolozi kažu, pred nama promenljiv dan, bit će oblačno, temperatura nešto hladnija u odnosu na dane koji su iza nas. Vidjet ćemo šta nam nosi vikend. Ja vam želim da ga lepo provedete u društvu onih koje volite na najbolji mogući način i naravno uz televiziju Zona Plus. Za sada toliko ovoga jutra. U ime dežurne ekipe ja vam želim prijatan ostatak dana i prijatan vikend. Svako dobro, prijatno.